ako mogu da čestam rođendan ženi koja me rodila. Jao, Lidija! Majko moja, volim te najviše na svetu. Hvala ti što postojiš. Sreća rođendan, gospođe Lidiji, a idemo na Hvala. Pitanje. Okej. Okay. Da li ti zaista misliš da je Dejan za vreme slave bio uz tebe zato što te poštuje ili zato što su uz tebe bili car i Dalila pa da može iz blizine da iskontroliše njihove poglede? Pa ne bi. Ajde, reci samo iskreno, šta misliš. Iskreno mislim da je... on se pretvorio njih dvoje, on okay, samo gleda. Ok, bilo je tu dobacivanje i sa Filipove i sa Dejanove strane, više sa Filipove kad su u pitanju bile taj alkohol ili to, ali mislim da je Dejan od samog starta bio tu... tu je sedeo gdje i sad sedi, tako da je bio tu od samog početka i pre nego što je Filip došao, tako da ne smatram da je bio tu zbog Dalile i Filipa, ali da je bilo tog bockanja i tog hoškanja, bilo je itekako. Itekako je bilo što se tiče tog piva, ali kroz neku šalu je teo, eto, Filip je dobacivao za Dejana, za to pivo koje je donosio i tako to, ali dalje sad... Čim je stiglo čim je izašao, Dejan je tri komada uzeo, ja poslije zapravo. Da, ali delili smo, stvarno smo svi smo delili ta piva koja su stizala i od produkcije i od Dejana, iskreno onako ravnopravno smo isto svi pili. Isto ti ravnopravno, koliko ima Dejan, toliko ima i produkcija, verujem je otrovo. pa bukvalno smo se šalili i na taj račun a smo se... A sino smo isplaćuje pare ova riba, što je... zaboravim se kako se zovu, da. Dobro. I daj mu, on kaže, daj mi vama da ne vide ovi. da, bre. A da. Rekao? Pa da, to je da mu ne traže i to. Znamo, nije on jedini ovdje koji krije kada dobije, ne znam ja šta, jednostavno su ljudi takvi ovdje. Odmah stave sve kod sebe i eto prave se ludi ili zakopavaju ovdje u ekonomskom. Ali što se tiče stvarno tog pića i tog što je Dejan donosio, stvarno smo svi, čak je i Filip je pio to pivo. Isto smo delili. Tako dobro, delili su što ne pivo. Da je bilo tih hoškanja i tih kao sprdačine te jeste bilo, ali sad da je Dejan bio na mojoj slavi tu zbog Filipa i Dalile, pa ne smatram iskreno da je... Okej, okay. Idemo dalje. Okej, okay. Pitanje...